Zdravo Sandra, eto mi smo se potrefili u isto vreme na moru, ovde u jednom hotelu, nećemo da imenujemo hotel u Hurgadi, imala si jednu neprijatnu situaciju, pa eto da te pitam šta se desilo, kakva je to situacija bila ovde u, to je bio neki shopping, jel tako, ovde u hotelu? Ćao, pozdrav za tebe, ti uvek se vidiš, uvek se nađeš, bože, na mesto zločina, što bih rekla. Pa da, mislim, generalno Egipćani su ono, svi znaju, jako ljubazni i hoće da ti prodaju, da bi uzeli novac i tako dalje, pa što oni ljudi ovde nemaju tako puno para. Ja sam ušla da pogledam suvenire za prijatelji svoje i ušla sam u ovaj radnju gde se puši nargila. On je bio jako ljubazan. Ja sam mislila da je to, što oni su tako prema svim gostima generalno ljubazni. Da, dao mi da pušim nargilu, da izaberem, dobila sam čak i neki poklon. I čekaj, jednog momenta si osetila da, da te hvata nesvestica, da ti je nešto loše. Pa da, sad ne znam, ne mogu da nabedim na čoveka da mi je on nešto zbog te energile, možda mene sunčanica, ali jako sunce, ne znam. Ali generalno, dok sam, šta je u stvari, gde sam se ja već onako malo zapitala i uplašila da kažem, jeste kada je on zatvorio radnju i navuku zavese, da mi pokaže, pošto je imao te neke figure koje svetle u mraku, znači, jel te mora da bude mrak da bi ja videla te figure svetle, na što sam ja onako već, ajde, reku, dobro, jasno. A nisi imala osjećaj, nije ti bio strah, Egipćanin zatvorio vrata, navuko zavese? Pa jeste, prošlo mi je kroz glavu, on je rekao, ok, stvarno svetla, ok, zatvorio, stvarno su svetlile te, A svetleo i on? Svetlo i on, da. Kako se zove, i onda već dok me fotografisao i snimao, dok sam pušila energiju, pošto to kažem da radi sa svim gostima koji dođu, tu sam se već malo osjetila neprijatno i već sam videla da on u stvari može te fotografije za sebe uzima i onda I šta si videla kad si prišla njegovom telefonu da vidiš, pokazivo ti je snimak i onda si videla zapravo šta je snimao? Pa da, videla sam sebe, mene je snimao dok tako Pa dobro, ali nije te snimao obično, kako te snimao? Snimao me dok pušim energiju. Da, približavao ti je grudi, bila si u kupaćem i tako dalje. Da, u kupaćem, tako je. Međutim, ništa, pozvala sam prijatelja, prijatelj mi je došao u roku 2 minuta i sve se naravno dobro završilo, ali nemojte ulaziti. Onda je onako, gdje sam ja zapravo videla da je đavo odneo šalu, jeste, on je onako priglazio ka meni i kad sam videla da nešto tako hoće, sam rekla no please, da se odmakne jednostavno od mene. I tek kad sam ja počela da histerišem i da ja, pošto ja sam onako impulsivna žena, što bi se reklo, ja sam ja ovako mala, sitna i kada vidiš i mlađe izgledam pa kao slatka, ali generalno znam dobro da se postavim u takvu situaciju, makar je osim budem bezobrazna, i da se derem na njega. Čak si nešto i oborila, neka šiša je pala dole, polupala se. Na buku sam išla i na galamu i generalno uspela sam se snađem da pustim poruku prijatelju da dođe po mene i hvala Bogu, dobro se završilo, ali sam se mnogo uplašila. Čekaj, misliš da te to malo više omamilo, možda bi te silovao, možda bi se desilo nešto strašnije? Jel imaš u glavi to sad? Pa imam, mislim, vidi, ne bi onda ne mogu da siluje, ipak sam ja jaka žena. Pa dobro, jaka si žena, ali kažeš da te uhvatila neka mučnina, vrtoglavica i tako dalje. Jeste. Sad, ne daj Bože da mi nešto sipa ovo, da sam ja pila nešto pa da mi sipa piće, onda ja ne bih mogla se odbranim svakako. Ali tako hoću da kažem ženama da... Jesi ga prijavila u upravi hotela? Nisam. Zašto? Nisam. Pa nisam, zbog... Otom znam da ne pravim, prijavila bi ga sigurno da je nešto, ne daj Bože da je nešto bilo, ali pošto ništa nije bilo, ja sam samo kao pomahnitala izašla iz radnje, na kraju je on kao rekao da... Da si ti luda, našta si poludela. Jednostavno, to je kao šala ili šta već, tako da ono, sve u svemu... Čekaj, da će on tebi da naplati tu štetu za tu šišu koju si polomila? Jeste, baš će naplati štetu za šišu. Mogla sam cijelu radnju da mi izlovi kad sam dobila stvona kuna, da mi napravi
šicu. Tako da, eto, moj savjet, devojke, samo s momcima, prijateljima, drugaricama, vozim kako radi nikad sami, jer oni gledaju kako da iskoristiti. Dobro, znači i ti ćeš biti opreznija sada u budući. Naravno, nigdje više sada, nigde. Dobro, eto, dragi naši, to je bila specijalna priča iz Hurgade. Da. Čuvajte se. Pozdrav.